Dobar dan i dobrodošli u novi video. Moje ime je Pavle, vi ste na kanalu Fragrance Trip i danas ćemo pričati o jednom parfemu iz kuće Mont Blanc. Parfem o kome se radi jeste Mont Blanc Individual i bez daljeg odugovlačenja da pređemo na utiske. I što se tiče mirisa ovog parfema, zvanične note su ruzmarin, ananas, korijander, cimet, lavanda, bobice kleke, menta, bergamot, kardamom. Cvet naranđe, ljubičica, jasmin, geranijum, sandalovina, amber, pačuli, mošus, malina, vanila, crna čokolada, hrastova mahovina i vetiver. Što se mene tiče, glavne note koje prepoznajem ovde u otvaranju jeste taj ananas. Osjeća se jako sa blagom dozom svih tih začina od kojih je možda najprimetniji cimet, ali od samog početka ubedljivo dominiraju malina, vanila i note kleke. Provlači se tu i crna čokolada, u principu jako sladak parfem. Glavna nota jeste ta malina koja je tu tokom celog trajanja ovog parfema, takođe i vanila. Ta nota kleke mu daje neku svežinu, inače bi verovatno ovaj parfem bio jako težak. Poređuju ga dosta ljudi sa čuvenim parfemom Eau Pomme. Ovaj parfem je mnogo svežiji upravo zbog te kleke. Što se mene tiče, jako prijatan miris, ljudima se jako dopada, nećete pogrešiti sa njim. Odličan je za sve situacije, od nekih formalnih do nekih dnevnih opuštenih situacija, da li idete u kafić, da li idete na posao, da li izlazite u klub, sasvim je svejedno, ovaj parfem će vam služiti svuda. Jedino kada ja ne bih nosio ovaj parfem jeste na velikim letnjim vrućinama, znači preko 30 stepeni nemojte, bit će presladak, gušit će vas, možda ne u otvaranju, ali kasnije sigurno hoće. Što se tiče performansi, odličan je, traje preko 12 sati, puni sobe koliko jako projektuje. Takođe, još jedna zanimljiva stvar jeste cena ovog parfema. Ovaj parfem se može naći za 30 eura, u ovoj mililitraži, ovo je 75 ml, boca nije 100, ali svakako za 30 eura odličan parfem. Po meni možda i najbolji za tu cenu, ako ne najbolji, definitivno jedan od najboljih koje možete naći u tom cenovnom rangu. Takođe, još jedna činjenica o ovom parfemu jeste ta da je Creed kopirao. Da, Creed ima kopiju Mont Blanca. Radio je isti parfumer. Parfem o kome se radi jeste Original Santal. Verovatno ćete njega čak i lakše naći u parfimerijama kao tester za probu od pomenutog Individuala. Mirišu 99% isto, skoro identični parfemi, kao što rekoh, radio ih je isti čovek, samo eto, Creed naplaćuje taj parfem pa minimum 10 puta skuplji od ovoga, ako ne i više, ali minimum 10 puta skuplji Creed od Mont Blanca. Prema tome, ukoliko imate priliku, skupite ovaj parfem, sigurno će vam se dopasti, mogu čak i reći da je jako siguran za uzimanje na slepo. Skuplja komplimente, odlične reakcije dobija od ljudi. Još uvek nisam našao nekoga kome se ovaj parfem ne sviđa. Sasvim solidan pik, miriše mnogo skuplje od onoga što košta. Bacite pogled Mont Blanc Individual. Ako vam se dopalo ono što ste videli, lupite like, lupite subscribe i još jedno iznenađenje. Ko bude prvi udario like, subscribe i komentarisao, od mene na poklon ima dekant 5 ml ovog parfema. Znači, giveaway je u toku, požurite. Kao što rekoh, prvi koji se javi dobija dekant ovog parfema, od mene potpuno besplatno. Do sledećeg videa, pozdrav!